Nažalost, sada već, ali je kasno. Mi je žao što nismo ipak koristili veliku salu Doma vojske. Celog prepodneva ljudi zovu i traže karte. Karata nema već dva dana. U zahvalnost ljudima iz Doma kulture koji su dodali još 24 stolica i to smo rasprodali, tako da stvarno mi je žao što neki ljudi neće moći da pogledaju koncert ili će bar nekako da odstoje, da odgledaju taj deo koji ih interesuje. Žao mi je, još jedan izvinjavam se svima koji neće moći da gledaju. Program će biti, ja se nadam, dobar. Potrudili smo se da se spremimo na najbolji mogući način. To su sve naši ansambli, najmlađi, do veterana. Svi su jedan tim i svi zajedno, evo, uveliko radimo tehničku tonsku probu i nadam se da će koncert krenuti na vreme.